Kaže ovako. Zašto si Milice posle izrečene istine da je Aleks poslala čokoladicu Bilalu i da je on vratio, krenula da lažeš i da opet ponovo dobijaš u setu epitet lažljivice kada si već rekla samo istinu? Imaj petlju i stoj do kraja iza svojih reči jer ćeš opet biti loš. Dobro veče, Milane, da, ja sam htjela u tom trenutku samo da... Ti si rekla istinu? Jes. I šta se onda posle desi? Pa, pošto sam pre toga dok se to pričalo, ja nisam bila prisutna i onda nisam znala u kom toku ide sve to. Kada sam izašla, prvo pitanje, ja sam rekla istinu. Tišina, ljudi! Kada me Ivana pitala i onda sam skontala po pogledu Aleksandrinom upućeno meni da ne trebam to da kažem. Ja sam stala u njenu zaštitu i rekla... Što je ona to krila? Ljudi! I možete da se skoncentrišete na ovu priču? Izvoli. Što je ona to krila? Pa da se ne bi verovatno tumačilo kako se sad tumači. A što je to radila? Ne znam. Kako ne znaš? Zašto smo slušali šta si pričala sa Markom i Miljanom dok sam ja ovdje sedeo i me snimao? Ako, ja nemam problem s tim. Ja sam rekla kada ona bude došla, pitaću je par stvari koje mene interesuju, koje su vezane za naš odnos, da sam ja njoj ispala prijatelja, da ona sa strane ćoškari kako je vidjela ko je prijatelj i ko nije. Povredilo me jer znam da sam joj u trenutku ja jedini prijatelj bila i jedina drugarica ovdje. Tako da to je to. Znači ti si prvo izgovorila istinu koja se kasnije dokazala. Ja sam sebe pokopala. Ne da ti se odmah znali da je to istina što Milica priča. Miljane! Izvinjavam se! Gledat ću se odmah znali da je to istina. I onda si odjednom samo rekla kako si se pogrešila, kako se zanela. Pa si plakala. Jeste, glupo je. Pa plakala sam jer... A što je štitiš ako je čista? Jer sam... Pa zato što je ona pre toga pričala šta je pričala i onda nije išlo, ne bi nam se poklapale priče jer ona je rekla nešto drugačije jer je mislila da je to ispravno, da se ne shvati nešto ili ne protumači pogrešno. Ja sam poturila svoju guzicu zarad nje. Ispala lažljiva. Ispala lažljiva. Onda nisam mogla da trpim dva dana, znam da ništa nisam kriva, slušala komentare za drugara kako pljuju po meni. Ne, naravno, svi ljudi samo koji su komentarisali, komentarisali su mene u negativnom. Imali su pravo, naravno. Ali ja znam da nisam bila kriva, već zarad moje drugarice htjela sam da ispadnem njoj lojalan prijatelj, da eto, ispričam isto što i ona. Ja sam trpela i komentare i uvrede i sve i svašta. Koliko mogu da zaključim i u spoljnom svetu je tako da sam ja krivac, kao što mi je Zorica rekla. Ne znam čiji rođendan bio. Sa strane smo pričale kada je ona meni rekla da ću ja na kraju da ispadnem kriva za sve, da je tu uvek neko treći. I da, jeste, tako je. Ja sam kriva, ali ja ću isto tako čim se Aleksandra oporavi. Nadam se da je dobro, da je sve prošlo u redu operacija. Da popričam s njom, jer ja sam prema njoj 100% čista i čist i odan prijatelj. Eto, ja sam sebe u zaštitu zbog nje stavila sebe u neku situaciju koju nisam zaslužila, da me komentarišu ljudi na loš način. Da li su vaše... A ovog puta stvarno, to prošle godine je imalo. Imalo je pravo za neke stvari da se komentarišem, ali mislim da sad stvarno nema pravo da se komentarišem u takvom kontekstu. Da li su vaše šaputanja ispod prekrivača bez bubica imale temu Bilala? Ne, stvarno ne. U jednoj situaciji samo vezano to za čokoladicu. Ne, pričali smo o Dejanu uglavnom. I to je to i... Je srećna ona sa Dejanom? Pa jeste, mislim, meni je tako rečeno. I kad je on došao i sve to, pričala mi o njemu non stop. A sad opet lažiš? Ne, stvarno ne. Stvarno ne. Ne znam, neću da potežem još tu temu. Bolje kada bude, zato što sam slušao razgovor između nje i Miljana. Mi se šaputali jeste, ali... Idemo dalje. Pitanje za Anu.